Evo čuje se i Šaban Šaulić, a kada je Šabanova muzika u pitanju, to stvarno ne smem da Meni sve okej, drugo, evo od meni korektno prevaš, ja sam pre 15 minuta završio sa Gorinom Šolić, govore ko u čast Jelena Šaulića će biti neki koncerti na teritoriji bivše Jugoslavije, ali svi birate te pesme, znaš, Šabana da pevaš, još mogao da pevaš. Ja ću još jednom da ponovim, pošto nisam od početaka ovoga, svake vici pokažem. Vi se ovdje ne takmičite sutra da budete high zvezde u smislu da neko rada sa vama, da vas bukira, da vam vodi čošlovi i tako dalje. Ali vas moramo sad obavezujem posle svega što se desilo i na sve što ukazujem, da razmišljate dobro toga sutra uzimate za menadžeraca, slanjate kriminalaca, posebno devojke, da ne budu te devojke lako podvodljive da budu laka meta i laka roba za pokusorivanje, za pohođenje i ostalo. Znači sutra ćete postati zvezde, a takmičite se isključivo zbog svoje mali budućnosti. 50.000 evra prva nagrada, 30.000 evra druga nagrada i 20.000 evra treća nagrada. Tako znači, nama kao pet korupciji nismo dali šansu svim ljudima da se prijave, znači osvetnu nagradu, a sutra naravno nećemo. Prošli si dalje da ne bi... Hvala tebi. Da ne bi rekao, ko će ja to nešto da bi kaže, ostani ti sa mnom. Da ne bi samo došli nešto. Znači, da ne bi više dalje prošlosti, ali će ti Jaca reći još nekih stvari, a ja želim svima, znači još jedan put da kažem, ovo je svet u koji možete da uđete, ne morate da uđete, to super zavisi od vas. Možete da pevate za svoje društvo, možete da se školujete i radite nešto drugo, možete da ukušate sreću u nekim trećim stvarima, možete da budete doktori, možete da budete veterinari, možete da budete ne znam ni ja šta sve postoji od zanimanja, svako živo, možete da budete panac, možete da budete